Dragi fanovi, samo da vam javi Blue Tiger 93, suboj polako rastu, tako da eto imam dogovor nešto sa prijateljem kanala da počnemo malo češće da streamujemo i on nešto i ja nešto. I na mom kanalu će se vrti svašta od igara. Pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje, ima neki farming simulator, nešto. Ćemo malo i to da probamo da streamujemo, samo mi treba pa dana da malo isprovalim nešto u tom simulatoru i nekih tehničkih problema da izrešavam sam sa sobom. Pa ćemo onda moći da streamujemo taj farming simulator opušteno i samouvereno. I samo jako teramo dalje sa subovima, lajkovima, šerovima i tako dalje i tako dalje. Hvala vam na subovima još jedan put i pičimo dalje. Prešli smo od 300 subova, još 2 dana deli nas od lajva, farming simulator, bit ćete blagovremeno i naglo vremeno obavešteni o sljedećem live-u, o vremenu kada će biti sljedeći live, a dotle uživajte u videoklipovima koji su na kanalu. Blue Tiger 93, PC1, PC4, ko hoće stvarno da igra Farming Simulator ili GTA, može to da učini tako što mi je dodan na PCN PlayStation Network profil je Blue Tigers 93. Znači u deskripciji, u opisu kanala, u opisu svakog videa je priložen PCN za Add Friends. Tako da dodajte me za Friends i follow, naravno, ja ću to da prihvatim i napišite mi poruku koje igre igrate, da vidimo šta imam ja od igara. Farming simulator, znači ako igrate onaj koji je sad ovaj mjesec odmah besplatno, može se skine na PC Plus, na PlayStation 4, tako da ja tu sad igram, cepam to. Multiplayer, cepat ćemo uskoro Assassin's Creed Black Flag Multiplayer, ali počinjemo sa farming simulatorom, pa nastavljamo dalje. Za 2 dana stiže vam najava, znači kad, u koliko sati ćemo da emitujemo live. Tako da, dame i gospodo, do skorog viđenja, 2 dana odsustvo. Blue Tiger 93 odsustvo je 2 dana. Počev od danas, sutra, preko sutra i onda nakon preko sutra doznajte za sljedeći live i kad možete da se pridružite live. Čujemo se uskoro. Blue Tigers 93 vas sve voli, ljubi, pozdravlja i želi vam ugodan dan.